I dragi moji, evo da vam se javim, nije me bilo nekoliko dana, možda osjećate po mom glasu, malo sam bolesna, čekala sam da ozdravim pa da nešto snimim, međutim dani prolaze, nikako da mi ne bude nešto malo bolje. U principu sam na nogama i mogu da radim, ali mi je glas katastrofa i nos. Evo, bila sam sada malo kod frizera da se sredim. Malo sam se isfenirala, idem na svadbu kod jedne rođake, danas idemo svi, osim supruga, on naravno kao i uvek nije tu. I tako, i htjela sam da vam se javim da eto kako je dobro kada ti se ovako nešto desi, kad se razboliš, a u suštini si dobro, zato što na potpuno drugačiji način sam sada, pošto sam sva onako u fazonu daj moram da iskoristim što više ovo vreme koje sada imam i sva sam onako, ajde da radim što više, međutim sad kako nisam mogla da snimam videe zbog toga što sam se razbolela, onda sam na drugačiji način počela da posmatram šta je to sve što bih ja mogla da radim i čak sam dobila i neke poslovne ponude o kojima sada ne bih da govorim jer još uvijek ništa nije potvrđeno, ali mnogo sam se obradovala i eto očekujem da će to sve zaživjeti, za to će trebati možda i nekoliko nedelja ili možda mjesec, dva, ali eto sve ide super i radim na tome. Inače moram da vam se pohvalim da sam smršala 2 kg, u stvari možda je 1,5 kg, ali neka, eto, tu negde je. Tako da, eto, ide super, nisam ni na kakvoj posebnoj dijeti. Carmen mi je, pošto u momentu kad sam ja radila hipnozu za mršavljenje, samo trenutak. I evo ga sada drugi deo snimka. Kao što sam rekla, kada sam radila hipnozu za mešavljanje, Carmen mi je napravila i jedan snimak koji sam trebala da slušam i naravno ja sam to slušala. Međutim, suprug i ja smo se u međuvremenu dogovorili da želimo još dece i onda meni se nekako kosilo to mršavljenje i gubljenje kilograma sa tim da nekako radim na trudnoći. I onda je fenomenalna Carmen došla na ideju da mi napravi novi snimak koji sada treba da slušam naravno svaki dan, gde se ni u jednom trenutku ne pominje gubljenje kilograma, već pravilna ishrana, da jedemo ono što mom organizmu prija i tako dalje. I tako da nekako bez ikakve dijete su ponovo počeli kilogrami na dole, što je super. Moram da priznam da se desi da ne slušam taj snimak svaki dan, iako je to ono obavezno. Čak taj snimak mi ne traje ni puno, 11 minuta, i mnogo mi pomaže i moram da se disciplinujem da nađem vremena u toku dana da to slušam. Ali eto, radim na svemu tome. Ispričala sam vam novosti. I tako, dragi moji, ljubim vas i pozdravljam vas i izvinjavam se svima onima. Vidim da je bilo nekih, kao što je gospođa Vera iz Sarajeva, koji su mi zamerili što ne odgovaram na komentare. Šta znam, eto, ja sam, zaista mi je žao ukoliko to shvatate lično. Neki put zaboravim u tom trenutku da odgovorim, posle zatrpaju neki drugi komentari i tako, ali prihvatam tu kritiku i mislim da je to jako bitno da sa svima onima koji me redovno gledaju treba da budem u kontaktu i ukoliko je neko izdvojio vreme da pogledaj moj video i da ostavi komentar, svakako da zaslužuje i feedback sa moje strane. Tako da izvinjavam se još jednom svima onima kojima nisam odgovarala na komentare, trudit ću se da to sada bude redovnije i bolje. I tako, dragi moji, vidimo se već vrlo brzo. Ćao!